Paća, to je prvo pitanje. Ja sam se danas čula već sa 3-4 novinara. Pa to nisam znao, mi se zovemo nedeljama, ti ništa. Ne znam, ako nepoznat broj, ako ne znam, ako se niste predstavili, onda ne znam. Sad, pošto ne javljam na nepoznat broj. I to znaš da se malo povukla iz medijske regale? Pa nisam se povukla, nego jednostavno, baš sam već dali teren na tu temu. Stalno pričamo jedno te isto, sve se tiče korone, pandemije i toga što ne radimo i svega. Mislim da je malo ovako pauza dobra i sad evo kad imam bar da najavim ovu pesmu Brat koji izlazi za moj rođendan, sad je, ne mislim, idealan trenutak da ovako izađe u javnost i da dajem cvijeta. Ljubav cveta, nikad lepše. Nikad lepše, nikad bolje, nikad srećnije. Kaća nikad bolje nije izgledala, gledaj ti ovu mačku, znači. Ispade sad kao da sam prve veze imala jednog 100 kila, ali nema veze. Ne. Šalim se, ne, stvarno, nekako, korona jeste uticala dosta da se posvetim u sebi, da budem sa svojom porodicom. Meni nekako zdravlje je bilo najbitnije. Sad imam apsolutno mnogo vremena da se posvetim sebi i svom zdravlju. Naravno treniram, zdravo se hranim. To je svakako tako i kad živiš sa sportistom, tako da... Sve su uklopilo. Dobro. Ti i Marko živite zajedno? Da. Da li ste zajedno možda pazarili stan i najmili gde ste? Pa ne bi, pa ovo iskreno pričam o tim nekim stvarima, dovoljno je to ljudi da znaju da živimo zajedno već neki duži periode. Ali istina ono što se kaže, ne možeš da upoznaš nekog dok ne živiš sa njim, pa mu vidiš i vrline i mane i vidiš kakav je kad se naljuti, kad razbaca sve po kući. Pa nije Marko takav, ali nekako prvog trenutka kako smo provodili vreme zajedno, ja sam ga upoznala mi što rekli kada se poznamo ceo život. Nekako smo i slični i mislim da nam to prija, nemamo nikakvih problema ovako od kad živimo zajedno. Ali čini se da se sad nekako najozbiljnije u ljubavi, sve smo nekako prethodne veze isprtili, a sad čim si počela da živiš zajedno neki ljudi, kamo li tu blizu? Pa ne znamo, vidjet ćemo. Ja ne volim ništa da planiram, to jeste nije na meni da ja planiram da li će doći do prstena ili nečega, ali ne znam, vidjet ćemo, pa naravno ću biti ozbiljnija jer takav je partner pored mene. A o kakvu veritbi imaš? Pa sad ne znam, sad neki baloni da lete, avioni, helikopteri. Pa no što, svaka devojka po tako nešto razmišlja, ne znam, mi pada 1000 latica, vatromet i ne znam šta sve. Pa sad da mu daš ideju neku, da. Pa vi da zna on što, ja njemu stalno šaljem tako neke stvari. Zna on, sluša šta ja volim i šta ne volim, tako da do sada, na primjer, nije ni pogrešeni sa pohledom, sa odabirom i sa nađenjem. Svi komentarišu tvoje žiriranje za drugovizin. Tačnije Saru i Šaj, to sve što se izrešavalo. Kako ti sad na njih dvoje gledaš kad su se male trase stišale? Pa nema šta da gledam na njih dvoje. Ja sam samo rekla u intervjuje da ću da budem stroga, otvorena, realna. Ne volim ljudi koji vole da se predstave da su pevači, a nisu pevači. Jednostavno ne može. To što njih dvoje rade svom privatnom životu, to nije moj problem. Oni će vidjeti da će to biti samo problem za njih. Tako da svako nosi svoj krst. Pa tako i on. Misliš da će narod da je praščajući pa izađu u drugu? Pa verujem da hoće, ja nisam nikad ni za nasilje, niti za bilo šta. Ne daj Bože, to osuđujem. Apsolutno, ali mislim da njihovo ponašanje jako iritira narod. Pa Bože moj, to su oni odabrali takav put. Oni će se nositi sa tim. Na to. Hvala!